Seli smo za sto. Ja sam, kako sam obećala, sela pored Astarite, ali izgledalo kao da on to nije ni zapazio. Izgledao je toliko zabrinut da nije bio u stanju ni da govori. Malo posle ponovo je došao gostioničar s predjelom i vinom. Pošto sam bila veoma gladna, odmah sam počela da jedem i to sa takvim apetitom da je to kod drugih izazvalo smeh. Gisela je iskoristila tu priliku i ponovo je počela da me zadirkuje zbog moje udaje. Jedi, jedi, primetila je. S Džinom nećeš nikada ni tako dobro ni toliko jesti. Zašto, rekla sam, Džino će zarađivati? Da, i svaki dan ćeš jesti pasulj. Pa i pasulj je dobar, rekao je Ricardo smejući se. Šta više, odmah ću ga poručiti. Ti si glupa, Adriana, nastavila je Gisela. Tebi bi bio potreban čovjek koji raspolaže sredstvima, čovjek ozbiljan, u sređenim prilikama, koji bi mislio na tebe, kod koga bi sve imala i koji bi ti dozvolio da svoju lepotu korisno upotrebiš. Umjesto toga ti hoćeš da se udaš za Džina. Ja sam uporno ćutala, držala sagnutu glavu i pazila samo da što više pojedem. Ricardo je smejući se dobacio. Ja se na Adrianinom mestu ne bih ničega odrekao, ni Džina, kad joj se već toliko sviđa, ni ozbiljnog čovjeka, uzeo bih obojicu, a možda ni Džino ne bi imao ništa protiv toga. To nikako, žurno sam rekla. Da samo kad bi znao da sam danas s vama napravila ovaj izlet, raskinuo bi veridbu. Gle, a zašto? Uvređeno upitala Gisela. Jer ne želi da se sa tobom družim. Gad, slepac, glupan, ljutito je rekla Gisela. Baš bih htjela da probam. Da odem k njemu i da mu kažem. Adriana se sastaje sa mnom. Danas je sa mnom provela ceo dan. Sada ako ti je volja, raskini veridbu. Ne, ne, uplašeno sam zamolila. Nemoj to da uradiš. To bi za tebe bila prava sreća. Da, ali nemoj to da uradiš, ponovo sam je zamolila. Ako me voliš, nemoj to da uradiš. Za vrijeme svih ovih razgovora Astarita nije otvarao usta i skoro se nije dotakao jela. Njegove oči, međutim, bile su neprestano uperene u mene. Gledao me onim svojim teškim i očajnim pogledom koji me je dovodio u veliku zabunu. Htjela sam da mu kažem da me tako ne gleda, ali sam se plašila da će mi se Gisela i Ricardo rugati. Iz istog razloga nisam imala smelosti da se bunim kad me Astarita, iskoristivši trenutak kad sam levu ruku naslonila na klup, uzeo za tu ruku. Čvrsto je stisnuo i primorao da jedem samo jednom rukom. Rđavo sam uradila jer je Gisela odjednom uzviknula. Sudeći po rečima, ti si veoma verna tvome Džinu, ali što se tiče činjenica, zar ti misliš da ja ne vidim kako ti i Astarita ispod stola stežete ruke? Pocrvenela sam i pokušala da oslobodim ruku, ali ju je Astarita silom zadržao. Ricardo je rekao, pusti ih, zar je to Rđavo? Stežu jedno drugom ruke, hajde da i mi to uradimo. Šalila sam se, odgovorila i Gisela, meni je baš milo. Kad smo pojeli makarone, dugo smo čekali na drugo jelo. Gisela i Ricardo neprestano su se smejali i šalili, ali su isto tako i pili, a mene su primoravali da pijem. Crno vino bilo je dobro, ali veoma jako, tako da mi je uskoro udarilo u glavu. Dopadao mi se topao još to ruku svina, a pošto sam već bila pijana, činilo mi se kao da uopšte nisam ni pila i da mogu još uvek da pijem. Astarita, ozbiljan i tmuran, stiskao mi je ruku, ali se ja više nisam bunila. Govorila sam samoj sebi da mu konačno jedan stisak ruke mogu dozvoliti. Iznad vrata visila je slika koja je prikazivala kako se na balkonu, obraslom ružama, čovjek i žena, odeveni po modi od pre 50 godina, grle na izveštačeni komplikovan način. Gisela je zapazila sliku i rekla da ne shvata kako ono dvoje u takvom položaju mogu da se poljube. Pokušajmo da se i mi na njih ugledamo, predložila je Ricardo. Ricardo se digao i smejući se zauzeo stav čovjeka sa slike. Gisela, također smejući se, naslonila se na sto baš onako kao što se žena na slici naslanjala na ružama obraslu ogradu balkona. U trenutku kad im je s velikom mukom pošlo za rukom da spoje usta, skoro što nisu izgubili ravnotežu i pali na sto. Gisela, koju ova igra uzbudila, odmah je povikala. A sada vi dolazite na red. Zašto, kakve to ima veze, upitala sam uplašeno. Da, da, probajte. Kada sam osjetila da mi Astarita stavio ruku oko struka, pokušala sam da se oslobodim govoreći. Ali ja neću. Ah, kako si dosadna, povikla je Gisela. Da, to je samo šala i ništa više. Ali ja neću. Ricardo se smejao i posticao Astaritu da me prisili na poljubac. Astarita, ako je ne poljubiš, neću te više ni pogledati. Ali Astarita bio toliko ozbiljan da sam se skoro uplašila. Bilo mi je jasno da ovo za njega nikako nije šala. Ostavite me na miru, rekla sam opirući se.
On je međutim najpre pogledao mene, zatim je nekim upitnim pogledom i kao da očekuje ohrabrenje pogledao Giselu. Hrabro, Astarita, povikala je Gizela. Izgledalo je kao da je ona još upornija od njega. I to, kako sam nesvesno shvatila, na naročito surov i nemilosrdan način. Privlačeći me, Astarita me još jače stisnuo oko struka. Sad se više nije radilo šali, hteo je da me poljubi po svaku cenu. Ništa ne govoreći, pokušala sam da se oslobodim, ali je on bio veoma jak i ja sam osjećala, makoliko da sam se rukama odupirala o njegove grudi, kako se njegovo lice primiče mome. Možda mu ipak ne bi pošlo za rukom da me poljubi, da mu Gizela nije pritekla u pomoć. Odjednom se digla i uz kliktavi oštar uzvik pritrčala mi iza leđa, uhvatila me za obe ruke i povukla ih nazad. Nisam je vidjela, ali sam njen bes osjećala u njenim noktima, koje mi je zabola u meso, i u njenom glasu. Uz smeh i sa razdraženim i okrutnim naglaskom stalno je ponavljala: "Brzo, Astarita, sad je momenat, brzo." Astarita mi se sada sasvim približio. Nastojala sam da što više okrenem glavu, jer je to bio jedini pokret koji sam mogla da napravim, ali me on jednom rukom uhvatio za bradu i okrenuo mi lice prema sebi, a zatim me čvrstim i dugim poljupcem poljubio u usta. "Sada je gotovo," pobedonosno je povikala Gizela i sva radosna vratila se na svoje mesto. Astarita me pustio, ja sam ljutita i tužna rekla: "Više nikada neću ići s vama." "O, Adriana," povikao Ricardo rugajući mi se, "zbog jednog jedinog poljupca." "Astarita je sav umrljan ružem," veselo je povikala Gizela. "Kad bi nešto naišao, Gino, ko zna šta bi rekao." Astaritina usta zaista su bila umazana mojim ružem. Ta svetlocrvena mrlja na njegovom žutom i tužnom licu i meni izgledala smešna. "Hajdemo," povikala je Gizela, "pomirite se. Obriši mu ruž svojom maramicom. Inače, kad uđe kelner, ko zna šta će pomisliti." Morala sam se praviti vesela i zato sam krajičkom maramice, koji sam ovlažila pljuvačkom, polako obrisala ruž sturobnog i nepomičnog Astaritinog lica. Rđavo sam uradila što sam se i po drugi put pokazala popustljiva, jer me on odmah, čim sam ostavila maramicu, jednom rukom obuhvatio oko struka. "Pusti me," rekla sam. "Ah, Adriana." "Šta ti to smeta," rekla je Gizela. "Njemu to pravi zadovoljstvo, tebi ništa ne smeta, uostalom sad si ga već i poljubila, pusti ga da uživa." Tako sam popustila i treći put. Ostali smo jedno pored drugoga, on s rukom obavijenom oko mog struka, a ja ukočena i ozbiljna. Ušao je kelner i doneo drugo jelo. Dok sam jela, iako me Astarita neprestano stiskao, prošlo mi je neraspoloženje. Jelo je bilo odlično, a ja sam uz jelo skoro nesvesno neprestano ispijala vino koje mi je Gizela neumorno sipala. Posle drugog jela došao je red na voće i kolač. Kolač je bio veoma dobar, a kako nisam imala često prilike da tako nešto jedem, nisam imala hrabrosti da odbijem ni kada mi je Astarita ponudio svoj deo, već sam i to pojela. Gizela, koja je također mnogo popila, počela je da se na razne načine mazi s Ricardom, stavljajući mi u usta kriške jabuke i propraćajući svaku krišku poljupce. Osjećala sam da sam pijana, ali ne na neki odvratan, već na privlačan način. Astaritina ruka više mi nije smetala. Gizela, koja je bivala sve pomamnija i sve uzbuđenija, digla se i sela Ricardu na koleno. Morala sam se nasmejati kad sam vidjela kako je Ricardo pretvorno i bolno uzviknuo, kao da ga je Gizela svojim teretom zgnječila. Astarita, koji je do tada bio nepomičan i koji se zadovoljavao time što mi jednom rukom obavio strug, odjednom mi je i vrat, i grudi, i lice obasuo poljupcima. Ovoga puta nisam se bunila. Prvo, jer sam bila i suviše pijana da bih se mogla boriti. Drugo, jer mi izgledalo kao da on ljubi neku drugu osobu, a ne mene. Stojeći nepomično i ukočeno kao neka statua, ja nisam uzvraćala njegove izglede nežnosti. Onako pijanoj činilo mi se kao da sam se izdvojila iz same sebe i da iz nekog ćoška posmatram ovu razbesnelu Astaritinu strast s ravnodušnom radoznalošću nekog očevica. Ali su drugi ovu moju ravnodušnost shvatili kao ljubav i zato je Gizela povikala: "Bravo, Adriana, tako treba." Želela sam da joj odgovorim, ali ni sama ne znam zašto, promenila sam nameru. Uzela punu čašu, podigla je i rekla jasnim i zvučnim glasom: "Ja sam pijana," a zatim sam čašu iskapila na dušak. Učinilo mi se kao da mi drugi povlađuju. Astarita je međutim prestao da me ljubi i čvrsto me gledajući rekao tihim glasom: "Hajdemo onamo." Pogledala sam u pravcu njegovih očiju i vidjela sam da je pokazivao na pritvorena vrata susedne sobe. Pomislila sam da je i on pijan i napravila sam glavom znak da neću,
ali sam to uradila bez žestine i skoro sa izvesnom koketerijom. On je kao neki mesečar ponovio, hajdemo onamo. Primetila sam da su Gisela i Ricardo prestali da govore i da nas posmatraju. Gisela je rekla, hrabro, hajde, što čekaš? Odjedno mi se učinilo kao da više nisam pijena. U stvari bila sam pijena, ali ne u tolikoj mjeri da ne bih bila svesna opasnosti koja mi je pretila. Ali ja neću, rekla sam i ustala. A Starita se digao i dograbivši me za ruku pokušao da me odvuče do ulaza. Ono dvoje su ga i dalje hrabrili, samo hrabro Astarita. Iako sam se otimala, Astarita me odvukao skoro do samog ulaza. Na to sam se jednim trzajem oslobodila i poletela prema stepeničnim vratima. Ali je Gisela bila brža od mene. Ne, draga moja, ne, povikala je, skočila s Ricardovog kolena, pre mene dotrčala do vrata, okrenula ključ i izvadila ga iz brave. Ali ja neću, ponovila sam uplašenim glasom i zastala pored stola. A šta ti to smeta, povikao Ricardo. Budalo, hladno rekla Gisela, gurajući me prema Astariti. Idi, kakve su to komedije? Shvatila sam da Gisela, uprkos svojoj upornosti i svojoj okrutnosti, nije bila svesna onoga što je radila. Mora da joj je ova vrsta zamke, koju mi je postavila, ličila na nešto veselo, zanimljivo i duhovito. Iznenadila me i Ricardova ravnodušnost i veselost, jer sam ga poznavala kao dobrog čoveka koji je nesposoban da učini nešto što bi mu izgledalo nedostojno. Ali ja neću, ponovo sam rekla. Ta idi, povikao Ricardo, šta ima u tome? Gisela, uporna i razdražena, i dalje me vukla za ruku govoreći, nisam mislila da si tako glupa, idi, šta čekaš? Astarita, stojeći nepomično pored vrata spavaće sobe, sa očima uprtim u mene, sve do tog trenutka nije rekao ni jedne reči. Onda sam vidjela kako je otvorio usta kao da želi da govori. Polako zbunjeno, kao da su reči imale neku lepljivu sadržinu, tako da ih je s mukom otkidao susana, izgovorio je. Dođi, ili ću reći Džinu da si danas bila sa nama i da si sa mnom imala snošaj. Odmah sam shvatila da bi on to što je govorio i uradio. Jer ja sam mogla da pogrešim u pogledu njegovih reči, ali nisam mogla da pogrešim u pogledu tona kojim je on te reči izgovorio. On bi sigurno govorio s Džinom i za mene bi sve bilo svršeno, i to još pre nego što je započelo. Pa ipak, sad mislim da sam se mogla odupreti. Da sam vikala, da sam se silom otimala, možda bi ga ipak ubedila da je njegova ucena i njegova osveta uzaludna. Ali možda ni od toga ne bi bilo ništa, jer je njegova želja bila mnogo veća od moje odvratnosti. Međutim, kako bilo da bilo, tada sam se osjetila pobeđena i umjesto da se bunim, ja sam samo mislila kako da izbjegnem sramotu kojom je zapretio. U stvari, ja sam ovamo došla nespremna, sa srcem prepunim planova za budućnost od kojih se nisam htjela odreći ni po koju cenu. A mislim da se ono što se meni tada na tako okrutan način desilo, dešava na razne načine svima onima koji gaje čak i skromne, opravdane, bezazlene želje, kao što su bile moje. Svet nas drži pomoću naših želja i pre ili posle primorava nas da za njih platimo skupu i bolnu cenu. Samo oni koji su sasvim usamljeni ili koji su za svega odrekli mogu da se nadaju da neće biti prisiljeni da je plate. U trenutku kada sam se pokorila svojoj sudbini, osjetila sam jasan i oštar bol. Kao da se ceo životni put, obično tako mračan i krivudav, odjednom razotkrio pred mojim očima sasvim prav i jasan. Neka iznenadna vidovitost razotkrila mi je u jednoj jedinoj sekundi sve ono što ću izgubiti u zamenu za Astaritino ćutanje. Oči su mi se napunile suzama i ja sam, pokrivši lice jednom rukom, počela da plačem. Bilo mi je jasno da ne plačem zbog revolta, već što sam se potpuno predala svojoj sudbini. I zaista, iako plačući, osjetila sam kako pokreće noge prema Astariti. Gisela me gurala ponavljajući, ali zašto plačeš, kao da ti je to prvi put? Čula sam kako se Ricardo smeje i ne videći ih osjetila sam Astaritine oči uprte u mene. Polako i plačući pošla sam prema njemu. Zatim sam osjetila kako me Astarita jednom rukom uhvati oko struka i kako se iza mojih leđa zatvorila vrata sobe. Nisam htjela ništa da vidim, jer mi je i samo ono što sam morala da osjećam izgledalo suviše teško. I tako sam uporno držala ruku na očima, iako je Astarita pokušao da mi ukloni. Pretpostavljam da je on želao da se ponaša kao i svi drugi ljubavnici u sličnim prilikama, to jest da me polako i neprimetno privoli da popustim pred njegovim željama. Ali pošto sam i dalje tvrdoglavo držala ruku na lice, bio je prisiljen da bude brži i grublji nego što bi možda inače bio. I stoga me, pošto me prisilio da sednem na rub kreveta i uzalud pokušao da me svojim milovanjem umiri,
srušio na jastuk i bacio se na mene. Moje čitavo telo, od struka naniže, bilo je teško i nepomično kao da je od olova. Nikada žena nije podnela zagrljaj s takvom apsolutnom pokornošću, ali i sa tako apsolutnom pasivnošću kao što sam ja podnela taj Astaritin zagrljaj. Ubrzo sam prestala da plačem, a kad je on, teško dišući, ponovo pao na moje grudi, uklonila sam ruku s lica i u mraku široko otvorila oči. Ubeđena sam da me Astarita u tom trenutku voleo onoliko koliko čovjek može da voli ženu, a svakako više od džina. Sećam se da nije prestajao da mi nekim grčevitim i strašnim pokretom neprestano prelazi rukom preko čela i lica, drhteći čitavim telom i šapućući mi ljubavne reči, ali su moje oči bile suve i široko otvorene, a u mojoj glavi, koja je sada bila sasvim trezna, odjednom je zavladao hladan i mučan mir. Pustila sam da me Astarita miluje i da mi govori, a ja sam međutim pravila tok svojih misli. Ponovo sam vidjela svoju spavaću sobu, s novim nameštajem koji još nije bio plaćen, uređenu po mom ukusu, i osjećala sam neku vrstu utehe. Sada me, govorila sam samoj sebi, više ništa neće sprečiti da se ne udam i da ne živim životom za kojim sam čeznula. Ali sam u isto vrijeme osjećala da se moja duša nepovratno izmenila, da su sveže i bezazlene nade ustupile mjesto osjećanju, pouzdanja i novoj odlučnosti. Odjednom sam se osjetila daleko snažnija, ali je ta nova snaga bila tužna i lišena ljubavi. Najzad sam, progovorivši prvi put otkad smo ušli u sobu, rekla: "Vreme je da idemo tamo." Odgovarajući mi, on me sasvim tihim glasom upitao: "Ljutiš li se na mene?" "Ne." "Mrziš li me?" "Ne." "Ja te beskrajno volim," prošaputao i ponovo počeo da me obasipa po vratu i po licu čistim i maknitim poljupcima. Pustila sam ga da se zadovolja, zatim sam rekla: "Da, ali moramo ići onamo." "Imaš pravo," odgovorio je. Dižući se sa mog tela, počeo je, kako mi se učinilo, da se odeva u onom mraku. Trgla sam se, ustala i zapalila noćnu lampu. Osvetljenu tim žutim svetlom, ugledala sam baš onakvu sobu kakvu sam zamišljala. Sudeći po zadahu ustajalog vazduha i mirisu lavande, sobu s niskom tavanicom i okrečenim gredama, zidovima tapaciranim hartijom sa starim i glovanznim nameštajem. U jednom uglu nalazio se mermeni lavabo s dva umivaonika i dva ibrika, koji su bili ukrašeni zelenim i ružičastim cvetovima. U sobi se nalazilo i jedno gledalo u zlatnom okviru. Prišla sam lavabou, usula malo vode u umivaonik i ovlaženim krajem peškira oprala usne, s kojih je Astarita svojim poljupcima skinuo boju, a zatim oprala oči, koje su još bile crvene od plača. Iz dubine iskvarenog starog ogledala, na mene je gledala jedna od mojih slika, ali jedna od mojih tužnih slika. Srce mi se ispunilo sažaljenjem i čuđenjem, zatim sam se trgla, koliko sam mogla popravila rukom kosu i okrenula se prema Astariti. Čekao me pored vrata. Čime je video da sam gotova, otvorio ih je, ali izbjegavajući da me pogleda i okrećući mi leđa, ugasila sam lampu i pošla za njim. Gisela i Ricardo, koji su ostali u onom istom veselom i bezbrižnom raspoloženju u kome smo ih ostavili, dočekali su nas sa velikim veseljem. Onako isto kao što ranije nisu shvatili moj bol, tako isto sad nisu shvatili moj mir. Gisela je povikala: "Ti si zaista sjajan tip, naivke. Sve ko nisi htela, ali si se, kako mi izgleda, vrlo brzo i vrlo dobro snašla. Uostalom, ako ti se sviđalo, dobro si uradila, ali se nije isplatilo da izvodiš sve one komedije." Pogledala sam je. Izgledalo mi je neobično i nepravično da mi baš ona prigovara zbog moje popustljivosti, ona koja me je primorala da popustim i koja mi je čak držala ruke da bi me Astarita lakše poljubio. Ricardo je svojim grubim, zdravim razumom primetio: "Ali, Gisela, ti nisi dosljedna. Najprije si toliko navaljivala, a sad je okrivljuješ da je pogrešila." "Naravno," hladno je odgovorila Gisela. "Ako nije htela, onda je veoma rđavo radila. Ja, na primjer, kad ne bih htela, ti me ne bi mogao ni silom primorati, ali ona je htela," dodala je gledajući me nezadovoljnim i uvređenim pogledom. "Htela je, i tekako je htela. Vidjela sam ih u kolima dok smo se vozili u Viterbo. Zato kažem, nije trebalo praviti tolike komedije." Čutala sam skoro diveći se njenoj savršenoj pakosti, koja je u isto vrijeme bila i tako nemilosrdna i tako nesvesna. Astarita mi se približio i neprestano je pokušao da me uzme za ruku. Odgurnula sam ga i sela u dnu stola. "Ama, pogledajte Astaritu," povikao Ricardo prasnuvši u smeh. "Izgleda kao da dolazi s pogreba."
Zaista, iako na svoj način, Astarita je svojim tužnom i mučnom ozbiljnošću pokazivao da me shvata bolje od drugih. Vi uvijek zbijate šalu, rekao je. A zar bi trebalo da plačemo, uzviknula je Gizela. Sad se vi malo pritrpite kao što smo se mi pretrpili, svi pomalo, hajdemo Ricardo. Preporučujem se, rekao Ricardo dižući se. Bio je zaista pijan, tako da ni sam nije znao što se preporučuje. Hajdemo, hajdemo. Tako je i na njih došao red da izađu iz sobe, a ja i Astarita ostali smo sami. Ja sam sedela na jednom, a on na drugom kraju stola. Sunčani zraci ulazeći kroz prozor blistavo su osvetljavali posuđe koje je bilo u neredu i puno kora od voća, napola ispijenih čaša i prljavi pribor za jelo. Astaritin izraz, iako mu je sunce udaralo u lice, i dalje je bio tužan i tmuran. Zadovoljio je svoju želju, ali u pogledima koje je u mene upirao ostala ona ista mučna intenzivnost iz prvih trenutaka našeg susreta. U tom trenutku osjetila sam prema njemu sažaljenje, uprkos zlu koje mi je naneo. Bilo mi je jasno da je bio nesrećan pre na što me je imao i da je i sada, pošto me je imao, bio isto toliko nesrećan. Ranije je patio jer me je želeo, a sada jer mu nisam uzvraćala ljubav. Sažaljevala sam ga, ali sažaljenje je najveći neprijatelj ljubavi. Da sam ga mrzala, on bi se možda nadao da ću ga jednoga dana zavoleti. Međutim, ja ga nisam mrzala, već sam ga žalila i zato mi je bilo jasno da ću prema njemu uvek imati samo ona osjećanja koja nas udaljuju. Hladnoća i odvratnost. Ništa ne govoreći i očekujući Gizelin i Ricardo povratak, dugo smo ostali u sobi punoj sunca. Astarita je neprestano pušio, paleći jednu cigaretu za drugom, i dok je pušio upućivao mi je kroz dim, kojim se ljutito obavijao, rečite poglede čovjeka koji bi želeo da govori, ali se ne usuđuje. Ja sam sedela pored stola s nogama naslonjenim na prečku. Imala sam jednu jedinu želju, da odem. Nisam osjećala ni umor, ni stid, ali sam želela da ostanem sama, da bih mogla slobodno da razmišljam o onome što se desilo. Dok sam tako očeznula da što pre odem, moja prazna glava neprekidno se zabavljala ništavnim posmatranjima. Posmatrala sam biser koja Astarita ima u svojoj kravati, šare po harti na zidu, muvu koja se šetala po ivici čaše, mrlju od paradajza na mojoj haljini koju sam napravila dok sam jela makarone, ali sam se u isto vrijeme ljutila na samu sebe što nisam u stanju da mislim na nešto ozbiljnije. Međutim, je ova ništavnost dobro došla kad me Astarita, koji je posle dugog čutanja konačno savladao svoju plašljivost, prigušenim glasom upitao. Na šta misliš? Razmišljala sam jedan trenutak, a zatim sam sasvim prirodno odgovorila. Imam jedan slomljen nokat i baš se, evo, pitam kad sam ga i gde slomila. Napravio je gorko i podozrivo lice i od toga trenutka kao da se odrekao svakog pokušaja da sa mnom razgovara. Kada su se posle dužeg vremena Gizela i Ricardo vratili, bili su malo zadihani, ali isto onako bezbrižni i veseli kao i ranije. Jako su se iznenadili kad su nas zatekli tako ozbiljne i tihe. Ipak nas nisu zadirkivali jer je već bilo kasno, a sem toga na njih je delovao umirujuće suprotno nego na Staritu. Gizela je prema meni ponovo postala ljubazna, nije više bila ni razdražena ni zlobna, kao što je bila pre i posle Astaritine ucene. Izgledalo mi je da je tog dana za nju ona ucena predstavljala neki nov seksualan začin za njenu ljubavnu vezu sa Ricardom. Na stepenicama mi je obavila ruku oko struka i tiho rekla, zašto praviš tako lice? Ako si u brizi zbog Džina, onda budi mirna, ni ja ni Ricardo nećemo nikom ništa reći. Umorna sam, slagala sam. Kako nisam sposobna da na nekoga budem kivna, bilo je dovoljno što mi je stavila ruku oko struka i da moja zlovolja prođe. I ja sam umorno odgovorila je. Vetar mi je stalno duvao u lice. Dok su muškarci išli ispred nas prema kolima, ona se zaustavi na pragu restorana i reče, valjda se nisi naljutila na mene zbog onoga što se desilo. Šta ti pada na pamet, odgovorila sam. Kakve to ima veze s tobom? I tako, pošto je svoje spletke izvukla toliko zadovoljstva koja je očekivala, sad je još htjela da se obezbedi da ja ne budem na nju kivna. Mislim da sam je vrlo dobro shvatila. I baš zato što sam se plašila da bi ona to mogla razumeti, da bi se mogla uvrediti, htjela sam da rasteram sve njene sumnje i da se prema njoj pokažem ljubazna. Okrenula sam se prema njoj i poljubila ju oba obraza govoreći, zašto da se na tebe ljutim? Ti si uvijek smatrala da bi trebalo da napustim Džina i da se zabavljam sa Staritom. Istina je, svečano je potvrdila, a tako i sada mislim, iako se plašim da mi ti to nikada nećeš oprostiti.
Izgledala je zabrinuta, a ja kao da me nekim čudom zarazila, bila sam još nemirnija od nje, jer sam se plašila da će ona pogoditi moja prava osjećanja. Vidi se da me ne poznaješ, jednostavno sam odgovorila. Znam da bi ti želala da napustim Džina, i to samo zato što me voliš, i što ti je žao što ne vodim računa o svojim interesima. Možda ti, dodala sam i posljednju laž, imaš čak i pravo. Razvedrila se, uzela me pod ruku i rekla mi u tonu poverljivog i mirnog razgovora. Moraš me shvatiti. Astarita ili neko drugi, ali ne Džino. Kad bi ti samo znala kako mi je neprijatno kad te vidim tako lepu i tako bedno odevenu. Pitaj Ricarda, po ceo mu dan samo tebi govorim. Sad je sa mnom razgovarala kao i obično, bez svakog ustezanja. Ja sam joj odobravala sve što je govorila. Tako smo stigle do kola. Ponovo smo zauzeli ista mesta kao i pri dolasku i kola su krenula. Za vreme povratka niko od nas četvoro nije govorio. Astarita me i dalje gledao, ali njegov pogled pre izražavao patnju nego želju. Pa ipak mi sad taj njegov pogled nije zadavao nikakvu brigu, niti sam, kao pri odlasku, osjećala potrebu da se prema njemu pokažem ljubazna. Sa zadovoljstvom sam uzisala vazduh, veter koji mi je kroz prozočić duvao u lice i nesvesno sam na stubovima kontrolisala razmak koji nas je još delio od Rima. U jednom trenutku osjetih kako Astaritina ruka lagano dodiruje moju ruku, a zatim sam osjetila kako on pokušava da mi nešto utisne u dlan, kao neko parče hartije. Iznenađena pomislila sam da on, pošto nije smeo da sa mnom razgovara, hoće da mi pismeno nešto saopšti. Ali kada sam spustila oči, videla sam da je u pitanju novčanica koja je bila presavijena na četvoro. Gledao me uporno, nastojeći da me prisili da novčanicu stisnem prstima. U jednom trenutku poželjela sam da mu novčanicu bacim u lice, ali sam u isto vreme osjetila da bih tim učinila čisto spoljašnu kretnju, diktiranu preželjom za podržavanjem nego dubokim duševnim impulsom. Iznenadno me osjećanje koje sam osjetila u tom trenutku, a koje kasnije, kad sam od ljudi dobijala novac, nisam osjetila ni tako jasno ni tako snažno. To je bilo osjećanje neke čisto seksualne sukrivice i seksualnog sporazumevanja. Malopre u onoj sobi u gostionici, nikakvo njegovo milovanje nije bilo u stanju da u meni izazove takvo osjećanje, mislim, osjećanje neke neizbežne potčinjenosti, koje me je sad odjednom otkrilo čitavu jednu dosad nepoznatu stranu moga karaktera. Bilo mi je jasno da treba da odbijem taj novac, ali sam u isto vreme osjećala da želim da ga primim. A želala sam ne toliko iz pohlepe za novcem, koliko zbog nekog novog zadovoljstva. Koje je ta ponuda budila u mojoj duši. Pa ipak, iako sam odlučila da primim novac, napravila sam kretnju kao da hoću da ga odbijem. Ta je kretnja bila posve instinktivna i nimalo sračunata. Astarita i dalje, stalno gledajući moje oči, uporno nastojao da primim novac. Konačno sam premetnula novčanicu iz desne u levu ruku. Osjetila sam neku čudnovatu razdraženost, usled čega mi lice gorelo, a disanje postalo teže. Da je Astarita u tom trenutku mogao da pogodi moje osjećanja, možda bi pomislio da ga volim. To međutim ne bi imalo nikakve veze sa stvarnošću, jer su samo novac, način i motiv za koji sam ga dobila tako snažno ispunjavali moju dušu. Osjetila sam kako mi je Astarita uzeo ruku i prinao je svojim ustima. Dozvolila sam mu da je poljubi, a onda sam je povukla. Posle toga nismo se više ni pogledali, sve dok nismo stigli u Rim. U gradu smo se razišli skoro bežući, kao da smo svi bili svesni da smo počinili neki zločin i da je sada svakom stalo samo do toga da se što pre sakrije. I zaista svi smo tog dana učinili nešto što je veoma ličilo na neki zločin. Ricardo iz gluposti, Gisela zbog zavisti, Astarita iz požude, a ja zbog neiskustva. Gisela mi je u vezi s poziranjem zakazala sastanak za sljedeći dan. Ricardo mi je zaželao laku noć, a Astarita nije bio u stanju da uradi ništa drugo sem da mi ozbiljan i izobličen stisne ruku. Dopratili su me do kuće. Sjećam se da uprkos umoru i griži savjesti nisam mogla da savladam izvesno osjećanje zadovoljene taštine kada je porodica železničara, moga suseda, koja nas je posmatrala s prozora, videla kako izlazim iz onih lepih kola. Otišla sam u svoju sobu, zaključala vrata, a zatim najpre pogledala novac. Otkrila sam da se ne radi o jednoj, nego o tri novčanice od po hiljadu,
i u jednom trenutku, sedeći na kraju kreveta, osjetila sam se skoro srećna. Taj je novac bio dovoljan ne samo da platim posljednje otplate za namještaj, nego sam s njim mogla da kupim i neke druge stvari koje su mi još bile potrebne. Nikada nisam imala toliko novaca. Nezasito sam gledala i dodirivala novčanice. Moje staro siromaštvo činilo je da ovaj prizor za mene bude više nego privlačan, skoro neverovatan. Gledala sam ih isto onako dugo kao što sam gledala svoj namještaj, jer sam htjela da se potpuno uverim u to da mi zaista pripadaju. Stranica 97. Peto poglavlje. Izgledalo mi je kao da je dugi i duboki san te noći izbrisao i samu uspomenu na pustolovinu Viterbu. Sljedećeg dana probudila sam se mirna i spremna da uobičajenom istrajnošću i dalje radim na ostvarenju mojih težnji za normalnim i porodičnim životom. Gizela koju sam vidjela tog jutra, da li zbog griže savesti ili vjerovatnije zbog izvesne razumne uviđavnosti, nije napravila uopšte nikakvu aluziju na naš izlet, zbog čega sam je bila veoma zahvalna. Ali me međutim zabrinjavala misa o mom skorom susretu sa Džinom. Iako sam bila ubeđena da je uopšte nisam kriva za sve ono što se desilo, ipak sam mislila da ću morati da lažem. Ne samo što mi je to bilo neprijatno, nego nisam bila ni sigurna da ću umeti, jer je ovo bilo prvi put i jer sam do tada s njim uvek bila potpuno iskrena. Istina da sam pred njim tajila da se sastajem sa Giselom, ali su motivi za ovo moje lukavstvo bili toliko nevini da to uopšte nisam smatrala za laž, pogotovo jer me je na to prisilila njegova nerazumna antipatija prema Giseli. Bila sam toliko zabrinuta i uzbuđena da sam se sastavši se s njim istog dana jedva uzdržala da ne bliznem u plač, da mu sve ne kažem i da ga ne zamolim da mi oprosti. Istorija izleta u Viterbo toliko me je tištila dušu da sam osjećala veliku želju da se govoreći o tom izletu oslobodim ovog tereta. Da je Džino bio drugi čovjek i da nisam znala koliko je ljubomoran, sigurno bih mu sve kazala. I mi bi se poslije toga voleli mnogo više nego što smo se ranije voleli, a ja bih se osjećala zaštićena i vezana za njega vezama koje bi bile jače i od same ljubavi. Bilo je jutro kad smo se kao i obično sastali u aleji predgrađa i tu sedeli u kolima koja su stajala. Primetio je da sam zabrinuta i upitao je, šta ti je? Pomislila sam, sad ću sve da ti kažem, pa makar me izbacio iz kola i morala da se peške vratim u Rim. Pa ipak mi je ponestalo hrabrosti i ja sam samo upitala, voliš li me? I ti još pitaš, odgovorio je. A da li ćeš me uvek voleti? Nastavila sam s očima punim suza. Uvek. Da li ćemo se skoro venčati? Vjerovatno da mu je ova moja upornost dosadila i zato je rekao, časna reč, ti ćeš me naterati da pomislim da ti u mene nemaš poverenja. Zar nismo odlučili da ćemo se na Uskrs venčati? Tako je. Zar ti nisam dao novac da urediš kuću? Jesi. Pa kad je sve tako, jesam li ili nisam častan čovjek? Kad ja nešto obećam, onda se i držim svog obećanja. Kladim se da te to podbada tvoja majka. Ne, ne, moja majka nema s tim nikakve veze, uzbuđeno sam odgovorila. A reci mi, da li ćemo živjeti zajedno? Razume se. A da li ćemo biti srećni? To će od nas zavisiti. A da li ćemo živjeti zajedno, upitala sam ponovo, jer sam bila nesposobna da izađem iz kruga svojih misli. Pa to si me već pitala i ja sam ti odgovorio. Oprosti mi, rekla sam, ali mi katkad sve to izgleda skoro nemoguće. Kako se više nisam mogla savladati, počela sam da plačem. Njega su ove moje suze jako iznenadile i uzbudile. To njegovo uzbuđenje odavalo izvesnu grižu savesti, čiji su mi motivi tek mnogo kasnije postali jasni. Hajde, hajde, zašto plačeš? Ja sam u stvari plakala jer sam bila ogorčena i jer me je mučila tuga što nisam sposobna da mu ispričam sve ono što se desilo i da tako oslobodim svoju dušu tereta koji me je tištao. A plakala sam i zato jer me je mučilo osjećanje da nisam dostojna njega, tako dobrog i savršenog. Imaš pravo, rekla sam na kraju savlađujući sama sebe, ja sam budala. Ja to ne kažem, ali ne razumem zašto plačeš. I tako mi je onaj teret ostao na duši. Kad smo se rastali, otišla sam isto posle podne u crkvu da se ispovedim. Već skoro godinu dana nisam to radila. Znala sam da to mogu da uradim kad hoću i ovo mi je bilo dovoljno. Prestala sam da se ispovedam onda kada sam prvi put poljubila Džina. Bilo mi je jasno da su s religioznog stanovišta moji odnosi s Džinom grešni, ali nisam zbog toga osjećala grižu savesti jer sam znala da ćemo se uzeti, a pogotovo jer sam smatrala da ću pre venčanja i to jednom zauvek dobiti oproštaj greha.
Pošla sam u jednu malu crkvu u centru grada, čija su se glavna vrata nalazila između ulaza u neki bioskop i izloga trgovine čarapa. Sem glavnog oltara i bočne kapele koja je bila posvećena Madoni, crkva je utonula skoro u potpunu tamu, a usto je bila i naprsla i prljava. Slavne stolice, pomaknute za svog mesta i spreturane, ostale su u onom istom neredu u kome su ih ostavili vernici, tako da su pre podsjećale na kakav dosadan sastanak s koga su ljudi otišli s olakšanjem nego na službu u crkvi. Slaba svetlost koja je prodirala kroz otvor na kupoli osvetljavala je prašinu na podu, oguljeni malter koji je na stubovima davao iluziju mermera. Mnogobrojni zavetni pokloni od srebra koji su u obliku plameni srca gusto visili po zidovima podsjećali su na neku sitnu bakalsku radnju, ali se u vazduh osjećao ustajao miris tamjana koji mi je ulivao hrabrost. Kao devojčica često sam udisala taj miris, a uspomene koje on budi u mom sećanju bile su naivne i prijatne. Činilo mi se kao da se nalazim na nekom intimnom, odavno poznatom mestu i da sam ovu crkvu uvijek dolazila, iako sam sada u nju ušla prvi put u životu. Poželjela sam da pre ispovesti uđem u onu bočnu kapelu u kojoj se nalazio kip Bogorodice. Još od rođenja bila sam posvećena Madoni, a majka je čak govorila da ja s mojim pravilnim crtama lica, s mojim velikim i blagim crnim očima i ličim na nju. Uvijek sam voljela Madonu, jer ona u svom naručju drži dete, koje je, kad je odraslo, bilo ubijeno, jer je ona, koja ga je rodila i voljela kao što svaka majka voli svoje dete, toliko prepatila kada ga je ugledala razapetog na krstu. Često sam mislila da je Madona, baš zato jer je toliko prepatila, jedina koja može da shvati moje patnje, i zato sam se još kao devojčica samo njoj molila, njoj, jedinoj koja je mogla da me razume. Madona mi se i zato sviđala jer je bila potpuno drugačija od moje majke, jer je bila vedra, mirna, raskošno devena i imala oči koje su me gledale s toliko ljubavi. Činilo mi se kao da je ona moja prava majka, a ne ona koja je neprestano vikala, uvek bila zadihana i uvek bedno devena. Kleknula sam, a zatim sam se, pošto sam pokrila lica rukama i sagnula glavu, dugo molila. Svoju molitvu upućivala sam lično Madoni, moleće da mi oprosti sve što sam učinila i da mene, majku i Đina uzme pod svoje okrilje. Kad sam se setila da ne smem biti imna ni na koga, zamolila sam Madonu da zaštiti i Giselu, koja me zbog svoje zavisti izdala, da zaštiti Ricarda, koji je u svojoj gluposti pomagao Giseli, a na kraju sam je zamolila da zaštiti samoga Staritu. Za njega sam se molila mnogo duže nego za ostale, jer sam prema njemu osjećala srdžbu, a htjela sam da se oslobodim tog osjećanja, da ga volim onako isto kao što sam voljela i sve ostale. Htjela sam da mu oprostim i da potpuno zaboravim zlo koje mi je naneo. Na kraju sam bila toliko ganuta da su mi suze same potekle. Podigla sam pogled prema Madoni koja se nalazila iznad oltara. Kroz suze, kao kroz neki veo, nisam je više jasno videla. Izgledalo mi je kao da se pokreće sa svog mesta i da tone u vodu. Velike voštane sveće, koje su oko nje gorele, ličile su na zlatne, privlačne mrlje, ali su one u meni budile i izvesno osjećanje gorčine, kao da sam gledala zvezde koje bih htjela da dodirnem, ali u isto vrijeme znam da su i suviše daleko. Dugo sam tako ostala gledajući Madonu, ali je gotovo nisam ni vidjela. Zatim su suze potekle iz mojih očiju i nekom tužnom brzinom kliznule po mome licu. Vidjela sam kako me Madona s detetom u naručju posmatra i kako plamičci voštanih cveća osvetljavaju njeno lice. Činilo mi se kao da me gleda sa sažaljenjem i simpatijom. Bila sam joj duboko zahvalna jer sam se sada osjećala mnogo vedrije. Digla sam se i pošla da se ispovedim. Sve su ispovedaonice bile prazne, ali dok sam se osvrtala tražeći pogledom nekog sveštenika, vidjela sam kako je neko izašao kroz jedna mala vrata s leve strane glavnog oltara, kako je prošao ispred oltara, kako je kleknuo i prekrstio se i kako se zatim uputio na drugu stranu. To je bio neki fratar, ali mi nije bio sasvim jasno o kom je redu pripadao. Prikupila sam snagu i tiho sam ga pozvala, okrenuo se i odmah mi je pošao u susret. Kad mi se približi, ugledala sam mladog, veoma visokog i snažnog čovjeka, čije lice bilo rumeno, sveže i muško. Uokvirila ga je retka plava brada, oči su mu bile plave, čelo visoko i belo. Skoro nehotice sam pomislila da je stvarno lep i da se tako lepi ljudi veoma retko susreću, ne samo u crkvi, već i van nje, i bila sam veoma zadovoljna što ću se baš pred njim ispovediti.
Tiho sam mu saopštila svoju želju, a on je pozivajući me laganom kretnjom pošao ispred mene prema jednoj ispovedaonici. Kada je ušao u nju, klekla sam ispred rešetke. Na emajliranoj pločici koja je bila prikucana na ispovedaonici stajalo je ime oca, Elije. To mi se ime dopadalo i ulivalo poverenje. Klekla sam, on je očitao kratku molitvu, a zatim me upitao. Da li je prošlo već mnogo vremena otkako se nisi ispovedala? Biće jedna godina. To je jako dugo. Suviše dugo. Zašto? Primetila sam da ne govori dobro italijanski, da slovo R izgovara kao da ga izgovaraju Francuzi, a zatim sam na osnovu dve, tri greške koje učinio, podešavajući strane reči prema italijanskom izgovoru, shvatila da je zaista Francuz. Bila sam zadovoljna što je stranac, iako ne bih mogla da kažem zašto. Možda zato jer nam sve ono što izgleda neobično kada se spremamo na nešto čemu pripisujemo izvesnu važnost, pravi utisak nečeg što je za nas povoljno. Objasnila sam mu da ću doznati iz onoga što treba da mu ispričam zašto se tako dugo nisam ispovedala. Posle izvesnog kratkog ćutanja, upitao me šta želim da mu kažem. Na to sam mu brzo i s poverenjem ispričala o mojim intimnim odnosima sa Džinom, o mom prijateljstvu sa Giselom, o izletu u Viterbo, o Astaritinoj uceni. Ali dok sam govorila, nisam mogla da se savladam, a da se ne upitam kakav su utisak na njega učinile tajne koje sam mu poverovala. Nije ličio na ostale sveštenike, izgledao je neobično, skoro kao neki svetski čovek. To me je prisiljavalo da sa radoznalošću razmišljam o razlozima koji su ga naveli da postane sveštenik. Može će izgledati čudnovato, kako to da sam mogla, posle onog uzbuđenja koje u meni izazvala molitva, da se interesujem za mog ispovednika, kako to da je on u meni pobudio radoznalost, ali ja smatram da između ove radoznalosti i ovog uzbuđenja nije postojala nikakva suprotnost. I jedno i drugo osjećanje nastalo je u mojoj duši, u kojoj su pobožnost i koketerija, tuga i senzualnost nerazdvojno povezani. Ali iako sam mislila na njega, ipak sam, što sam duže govorila, sve više osjećala neko prijatno olakšanje i neku neodoljivu želju da mu što više kažem, da mu sve kažem. Činilo mi se da mi je sada lakše i da sam se oslobodila one teške patnje koja me do tada mučila, baš kao što cvet koga je izmučila žega osjeća olakšanje kada na njega padnu prve kapljice kiše. Isprva sam govorila mucajući i zastajući, a zatim sve tečnije i naposljetku sa neobuzdanom iskrenošću i nadom. Ništa nisam izostavila, pa ni novac koji mi je dao Astarita, a nisam prećutala ni osjećanja koje je taj novac u meni izazvao, kao ni svrhu za koju sam nameravala da ga upotrebim. Slušao me, ne komentarišući moje reči, a kada sam završila rekao je: da ne bi pokvarila svoju veritbu, dakle, da bi sačuvala ono što ti je samo izgledao kao gubitak, ti si pristala da samoj sebi naneseš 1000 puta veći gubitak. Istina je, rekla sam drhteći čitavim telom, zadovoljna što je on svojim finim prstima otvorio moju dušu. U stvari, nastavio je kao da govori sam sa sobom. Tvoja veritba nema s tim nikakve veze. Popuštajući pred onim čovekom, ti si u samoj stvari popustila pred svojom željom da dođeš do novca. Istina, istina je. Dakle, bilo bi bolje da nisi uradila ono što si uradila. Ma se nikada ne udala. Da, i ja tako mislim. Nije dovoljno da samo misliš. Istina, ti ćeš se sada udati, ali po koju cenu? Više nikada nećeš moći da budeš dobra žena. Iznenada me strogost i neumoljivost njegovih reči i ja sam bolno uzviknula. Ah, to nikako. Meni izgleda kao da se sve to uopšte nije ni desilo. Ubeđena sam da ću biti dobra žena. Mora da mu se dopala iskrenost moga odgovora, jer je posle kratkog ćutanja nastavio blažim glasom. Jesi li se iskreno pokajala? To svakako, odgovorila sam vatreno. Odjednom mi je palo na pamet da će mi on narediti da Stariti vratim novac. Ali iako sam na tu pomisao unapred osjetila izvesnu neprijatnost, ipak sam bila spremna da ga poslušam, jer bi mi to on naredio, a on mi se sviđao. Osvojio me na neki tako neobičan način. On je, međutim, ne aludirajući na novac, nastavio onim svojim hladnim glasom, kao da je dolazio iz neke daljine i kome je strani naglasak pridavao neku neobično privlačnu intonaciju. Sad moraš da se što pre udaš. Moraš da sve dovedeš u normalno stanje. Tvome vereniku da staviš do znanja da se vaši odnosi više ne mogu nastaviti na ovaj način. To sam mu već rekla. A šta ti je on rekao? Nisam mogla,
a da se ne nasmiješim na pomisao da mi to pitanje iz dubine ispovedaonice postavlja taj tako lep, plav čovjek. Savlađujući se, odgovorila sam. Rekao je da ćemo se venčati na Uskrs. Razmišljao je neko vreme, a zatim rekao, bolje bi bilo da se odmah udaš. Do Uskrsa je još daleko. Ovoga puta mi je zaista izgledao kao da on ne govori kao sveštenik, već kao neko dobro vaspitani svetski čovjek, kome je u isto vrijeme dosadno što mora da se bavi mojim poslovima. Ne možemo pre, jer ja još moram da sašijem opremu, a on mora da ode u svoje rodno mesto i da govori s roditeljima. Kako bilo da bilo, nastavio je, ali moraš se što pre udati, a Duda je treba bezuslovno da prekineš svaku intimnu vezu s tvojim verenikom, jer je to veoma težak greh, jesi li razumela? Da, tako ću uraditi. Hoćeš li zaista tako uraditi? Ponovio je tonom koji je odavao sumnju. U svakom slučaju nastoji da ti molitva pomogne protiv iskušenja. Nastoji da se moliš. Da, molit ću se. A što se tiče onog drugog čovjeka, produžio je, više ne smeš da ga vidiš. Ma ne znam kakvi razlozi to zahtevali. Pošto ga ne voliš, to ti neće biti teško. Ako bude navaljivao, ako dođe, oteraj ga. Kad sam odgovorila da ću tako postupiti, preporučujem je još neke stvari, govoreći sve to onim svojim hladnim i odmerenim glasom koji je bio, zbog stranog naglaska i njegove uglađenosti, vanredno prijatan. Na kraju mi je naredio da u ime pokajanja svakog dana očitam izvestan broj molitvi i razrešio me greha, ali me nije otpustio dok zajedno s njim nisam očitala Očenaš. Ja sam to rado učinila jer mi je bilo žao da odem, jer sam želela da i dalje slušam njegov glas. Rekao je, Oče naš koji si na nebesima, ponovila sam, Oče naš koji si na nebesima, neka dođe carstvo tvoje, neka dođe carstvo tvoje, neka bude volja tvoja i na zemlji kao što je na nebu, neka bude volja tvoja i na zemlji kao što je na nebu, hleb naš nasušni daj nam ga danas, hleb naš nasušni daj nam ga danas, i oprosti nam grehove naše kao što ih i mi opraštamo dužnicima svojim. I oprosti nam grehove naše, kao što ih i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne navedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. I ne navedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zla. Neka bude tako. Neka bude tako. Navela sam ovu molitvu u celosti da bih obnovila uspomenu na ona osjećanja koja sam osjetila izgovarajući je zajedno s njim. Izgledalo mi je kao da sam opet sasvim mala i da me on vodi od jedne rečenice do druge. Ipak sam međutim razmišljala o novcu koji mi je dao starita i gotovo da sam bila razočarana što mi nije naredio da taj novac vratim. Zaista sam željela da mi to naredi jer sam htjela da mu pružim stvaran dokaz svoje dobre volje, svoju poslušnost, svog pokajanja, a i zato što sam njega radi željela da učinim nešto što bi za mene predstavljalo istinsku žrtvu. Kada sam završila molitvu i kada sam se digla i on izašao iz ispovedaonice, i hteo je da ode i ne pogledavši me, a u znak pozdrava jedva je klimnuo glavom. Ja sam ga na to skoro protiv volje i ne razmišljajući povukla za rukav. Zastao je i pogledao me onim svojim svetlim, hladnim i mirnim očima. Učinio mi se lepši nego ikada, a hiljade misli, jedna luđa od druge, proleteše mi kroz glavu. Osjetila sam da bi ga mogla voleti i htela sam da mu na neki način stavim do znanja da mi se sviđa. Ali me glas moje savesti upozorio da se nalazim u crkvi, da je on sveštenik, u isto vrijeme moj ispovednik. Sve ove fantazije i sve ove misli koje su me zaokupile u jednom trenutku, izazvale su moje duši veliku zabunu, tako da za trenutak nisam bila u stanju ni da govorim. On me posle kratke pauze upitao, želiš li da mi još nešto kažeš? Želela bih da znam, rekla sam, da li onome čovjeku treba da vratim novac? Dobacio mi je kratak pogled koji je pravi oštar prodor u dubinu moje duše, a zatim je kratko rekao, da li ti je taj novac jako potreban? Jeste. Dobro, možeš da ga zadržiš, ali u svakom slučaju treba da postupiš onako kako ti to nalaže tvoja savest. Ove reči rekao nekim naročitim tonom, kao da je time hteo da kaže da je naš sastanak završen. Promucala sam, hvala, ne usmehujući se i gledajući mu pravo u oči. U tom trenutku sam zaista izgubila glavu i gotovo sam se ponadala da će i on meni, na bilo koji način, znakom ili rečju pokazati da mu nisam ravnodušna. Bilo je jasno da je shvatio smisao moga pogleda, jer je preko njegovog lica prešla lagana senka čuđenja. Pozdravio me jedva primetnom kretnjom, okrenuo mi leđa i otišao,
a ja sam, sasvim zbunjena i jako uzbuđena, ostala pored ispovedaonice. Majci nisam rekla da sam se ispovedila, kao što sam pred njom prečutala i ono o izletu u Viterbo. Znala sam vrlo dobro da ona i o sveštenicima i o religiji ima sasvim određeno mišljenje. Govorila je da je to sve lepo i krasno, ali da bogataši dalje ostaju bogati, a siromasi siromašni. Vidi se da bogataši umeju mnogo bolje da se mole nego mi, govorila je ona. O religiji je mislila isto onako kao što je mislila i o porodici i braku. Nekad je bila pobožna, išla je u crkvu, pa ipak joj je uvek sve išlo naopako i zato više nije verovala. Kada sam joj jednom rekla da nas nagrada čeka na onom svetu, strahovito me izgrdila, govoreći da ona sada odmah i to na ovom svetu traži nagradu, a kako tu nagradu ne dobija, da je onda sve laž. Pa ipak me je vaspitala, kao što sam već rekla, u religioznom duhu, jer je izvesno vreme i sama bila religiozna. Međutim, nevolje posljednjih godina toliko su joj ozlojedile da je izmenila mišljenje. Kad sam sa sljedećeg jutra s džinom popelo kola, rekao mi je da njegovi gospodari odlaze i da ćemo tako nekoliko dana imati mogućnost da se sastajemo u vili. U prvom trenutku osjetila sam radost, jer mi se to, sam već spomenula, ljubav sviđala i volela sam da imam odnose sa džinom. Ali sam se odmah sjetila obećanja ispovednika i kazala, ne, to je nemoguće, zašto? Zato što je nemoguće. Dobro, rekao je strpljivo i uzdižući, onda sutra. Ne, ni sutra, ni nikada. Zar nikada? Ponovio je tiho i praveći se iznenađen, dakle tako, hoćeš li bar da mi daš neko objašnjenje? Napravio je sumnjičavo i ljubomorno lice. Džino, užurbano sam rekla, volim te i nikad te nisam volela kao što te sada volim, ali baš zato što te volim, odlučila sam da sve dok se ne venčamo, bolje da između nas ništa ne bude. Kažem ništa u smislu intimnog odnosa. E, sad mi je sve jasno, rekao s izvesnom lukavošću. Ti se plašiš da te sad više neću uzeti. Nije tačno, ubeđena sam da ćeš me uzeti. Kada bih se plašila, onda ne bih vršila sve ove pripreme i ne bih trošila novac koji je majka s tako teškom mukom skunatorila. Kako si prolivena kada je u pitanju novac tvoje majke? Rekao je. Zaista u tom trenutku izgledao tako neprijatan, gotovo da ga nisam ni prepoznala. A onda zašto? Ispovedala sam se. I moj mi je ispovednik naredio da s tobom više nemam odnose dok se ne uzmemo. Napravio je kretnju koja je davala njegovo nezadovoljstvo, isto vrijeme izmakao mu se neki uzvik koji je bio nalik na psovku. Ali s kojim pravom taj sveštenik zabada svoj nos u naše stvari? Bilo mi je milije da ništa ne odgovorim, ali on je ostao uporan. Reci, zašto ne govoriš? Nemam više šta da kažem. Mora da sam izgledala i suviše odlučna jer je odjednom promenio stav i rekao, dobro, neka bude, znači želiš da te otpratim u grad. Kako te volja? Moram da kažem da je to bio jedini put da je on prema meni bio neprijatan i neljubazan. Već idućeg dana kao da se pomirio sa sudbinom jer se prikazivao kao što je i uvek bio, srdačan, predusretljiv, uljudan. I dalje smo se sastojali svakog dana kao i ranije, samo što više nismo imali odnos i što se sve svodilo na razgovor. Ponekad bi ga poljubila, iako on smatrao za pitanje časti da ni to od mene ne traži. Činilo mi se da nije greh da ga poljubim, jer smo i onako bili vereni i uskoro smo se morali venčati. Danas, kada se u mislima vraćam na te dane, čini mi se da se Džino tako brzo pomirio s ulogom smirenog verenika, jer se nadao da će na taj način naši odnosi postepeno ohladneti i da će među nama skoro neosjetno doći do neke vrste neprimetnog raskida. Sad zar se nije svakog dana dešavalo da su devojke posle duge zamorne veritbe odjednom postojale slobodne? To se dešavalo neprimetno, a da ni one same nisu znale kako, a i bez veće štete, samo što je dotle najlepši deo njihove mladosti prošao. Ja sam Džinu, a da ni sama to nisam primetila, saopštavajući mu onu ispovednikovu naredbu, pružila izgovor koji on možda i sam tražio da bi oslabio našu vezu. Sigurno da on sam ne bi nikada zato imao smelost, jer je to po svom karakteru bio slab i egoista, jer je zadovoljstvo koje su mu pružali naši odnosi bilo daleko veće od njegove želje da me ostavi, ali mu je ova ispovednikova intervencija omogućila da se odluči za licemerno i prividno nezainteresovano držanje. Posle izvesnog vremena moji sastanci s Džinom postali su sve ređi. Više se nismo sastajali svakog dana, već svakog drugog. Primetila sam da su i naši izleti kolima iz dana u dan postajali sve kraći i da je on, kada smo govorili o braku, postajao sve rasejaniji. Ali iako sam u njegovom držanju jasno primećivala ovu promjenu, ipak nisam ništa posumnjala.
tim pre što se radilo o jedva uočljivim promenama, sitnicama i zato što se on i dalje ponašao na svoj uobičajeni, ljubazni i uljudni način. Zatim je jednog dana skrušenog lica saopštio da zbog porodičnih razloga moram odgoditi datum našeg venčanja za pola leta. Da li ti je jako žao, dodaje videvši da ovu vest uopšte ne komentarišem i da samo zbunjeno i s gorkim izrazom na licu gledam predase. Ne, ne, rekla sam trgnuvši se, ništa ne smeta, strpljenja, a tako ću imati dovoljno vremena da sašijem svoju opremu. Ali nije istina, tebi je mnogo žao, čudnovato koliko mu je bilo stalo da me ovo odgađanje venčanja ražalosti. Kažem ti nije. Ako ti zaista nije žao, onda to znači da me u stvari ne voliš i da ti baš ne bi bilo ni žao ako se uopšte ne bismo venčali. Ne govori tako, uplašeno sam rekla. To bi za mene bilo strašno, neću uopšte na to da mislim. Izraz lica bio mu je takav da u prvi mah to nisam shvatila. U stvari on je hteo da iskuša moju privrženost prema njemu, pa je bio veoma nezadovoljan jer je shvatio da je ona još uvijek duboka. Premda ovo odgađanje našeg venčanja nije bilo dovoljno da u meni izazove sumnju, ono je svakako potvrdilo stara majčina i Giselina ubeđenja. Majka, a to se ponekad dešavalo, iako je bilo čudnovato s obzirom na njen impulsivni i siloviti karakter, nije isprva ovu vest uopšte komentarisala. Ali jedna večeri dok je kao i obično ćutke i pazeći na moja naređenja postavljala sto, ona reče, u vezi s nekom mojom aluzijom na venčanje, znaš li kako su moje vreme zvali devojku koja kao ti čeka da se uda, nikad se ne udaje? Pogledala sam i srce mi je zastalo. Kako? Devojka u hladnjači, mirno je rekla majka. Držite na hladnom mestu kao što ljudi drže meso koje je preostalo, ali ako se meso dugog stajanja pokvari, onda ga bace. Razljutila sam se i rekla, nije istina, uostalom ovo je prvi put da smo odgodili venčanje. I to samo za nekoliko meseci, u stvari ti si protiv džina zato što nije gospodin, nego samo šofer. Jesi, a i zato što si morala da potrošiš onaj novac za našu sobu, ali ne plaši se. Ćeri moja, ljubav te je učinila glupom. Ne plaši se, kažem, jer će on platiti sve rate koje još nisu plaćene. Ono što si ti platila, to ćemo ti vratiti, gledaj. Opijena strašću otvorila sam tašnu i pokazala je novčanice koje mi je dao starita. Ovo je njegov novac, nastavila sam toliko zaslijepljenja da sam govoreći ove laže i skoro i sama poverovala da govorim istinu. Ovaj sam novac dobila od njega, bit će još. Majka je pohlepno pogledala novac i napravila neko zbunjeno i razočarano lice koje me ispunilo kajanjem. Posle dužeg vremena prvi put sam prema njoj tako ružno postupila, shvatila sam da sam lagala i najzad da mi taj novac nije dao Džino. Ništa ne govoreći, raspremila je sto, uzela tanjire i izašla. Posle nekoliko trenutaka ljutitog razmišljanja digla sam se i pošla za njom. Videla sam je s leđa kako sagnute glave i pogrubljenih ramena stoji ispred lavaboa i pere sudove, stavljajući ih na mermer da se suše. Osjetila sam prema njoj veliko sažaljenje. Toplo sam joj obavila ruke oko vrata i rekla, oprosti mi zbog onoga što sam ti rekla, nisam tako mislila. Ali kada govoriš o džinu ja izgubim glavu. Dobro, dobro, pusti me, rekla je praveći se kao da želi da se oslobodi mog zagrljaja. Ali ti moraš razumeti, tužno sam dodala, da ću se ja, ako me Džino ne uzme, ili ubiti, ili postati uličarka. Gisela je primila vest o odgađanju venčanja gotovo na isti način kao i majka. Bile smo u njenoj nameštenoj sobi, ja sam sedela na rubu kreveta, a ona pored toaletnog stočića, u spavačici i češljala se. Ne stavljajući nikakve primedbe, pustila me da izgovorim sve do kraja, a zatim pobedonosno i mirno rekla, zar ne vidiš da sam imala pravo? Zašto? On ne želi da te uzme i neće te uzeti, sada više nije u pitanju Uskrs, već svi sveti. Kada dođu svi sveti, onda će odgoditi do Božića, a onda ćeš jednog dana ipak shvatiti i sama ćeš ga ostaviti. Te su me reči razljutile i bile mi neprijatne, ali sam svoj bes donekle iskaljila na majici, a sem toga znala sam da bih, ako kažem ono što mislim, morala da prekinem svoje odnose sa Giselom. To međutim nisam htela, jer je ona bila na kraju krajeva jedina prijateljica koju sam imala. U stvari, trebalo je da odgovorim onako kako sam mislila, naime, da ona ne želi da se ja udam za Džina, jer je znala da Ricardo nju neće nikada uzeti. To je bilo tačno, ali bi od mene bilo i suviše pakosno, a smatrala sam da ne bi bilo ni pravedno da vređam Giselu, samo zato što je ona govoreći o Džinu podlegla, može čak i nesvesno, ružnom osjećanju zavisti i ljubomore. Rekla sam samo toliko, nećemo više o tome da govorimo, pristaješ li? Tebi onako nije ni najmanje stalo da li ću se ja udati ili neću, a meni je neprijatno da o tome govorim.
Ona je odjednom ustala od toaletnog stočića i sela pored mene na krevet. Kako da mi nije stalo, živakno je protestovala, zatim je uhvativši me oko struka rekla. Meni je naprotiv veoma neprijatno kada vidim kako te on vuče za nos. Ali to nije istina, tiho sam rekla. Htela bih da budeš srećna, nastavila je, a zatim jedno vreme ćutala i onda kao uz reč kazala. Da ti uzgred kažem, a Sarita me stalno muči jer želi da te ponovo vidi. Kaže da bez tebe ne može da živi. Zaista je zaljubljen, hoćeš li da zakažemo sastanak? Nemoj da mi govoriš o Astariti, odgovorila sam. On je svesan toga da se onog dana u Viterbu ružno ponašao, nastavila je. Ali konačno, on je to uradio samo zato što te voli. Spreman je da to popravi. Jedini način na koji može da to popravi, rekla sam, je da ga više nikada ne vidim. Hajde, hajde, naposljetku radi se o ozbiljnom čovjeku koji te zaista voli. Hoće da te svakako vidi da sa tobom govori. Zašto se, na primjer, ne bi mogli sastati u nekoj kafani u mom prisustvu? Ne. Odlučno sam rekla, ne želim da ga vidim. Kajaćeš se? Zabavljaj se sama sa Staritom. Ja bih se, moja draga, vrlo rado s njim zabavljala, jer je on velikodušan čovjek i ne vodi računa o novcu. Ali on želi tebe. Da, ali ja neću. I dalje je navaljivalo u korist Starite, ali ja se nisam dala nagovoriti. Tada sam se nalazila na vrhuncu svojih očajničkih želja da se udam, da osnujem svoju porodicu i zato sam čvrsto odlučila da se ne dam zavesti bilo kakvim razlozima ili novcem. Čak sam zaboravila i na zadovoljstvo i drhtavicu koju je Starita izazvao u mojoj duši na povratku iz Viterba, stavljajući mi silom novac u ruku. I kao što to često biva, ja sam se baš zato još grčevitije uhvatila za misao o braku, jer sam se plašila da bi Gizela i majka mogli imati pravo i da bi bilo kakav razlog mogao da onemogući moju udaju. Stranica 113, 6. poglavlje. U međuvremenu sam otplatila sve rate za nameštaj, ali sam ipak radila više nego ranije jer sam htjela da zaradim što više novaca i da tako otplatim i opremu. Izjutra sam pozirala po ateljeima, a posle podne se zatvarala s majkom u sobu i radila sve do noći. Ona je pored prozora radila na šivaćoj mašini, a ja sam malo dalje sedela za stolom i šila na ruke. Majka me je naučila da šijem belo rublje, uvijek sam bila vredna i vrlo brza. Morala sam izrađivati mnogobrojne rupice i petljice, a usto je za svaku košulju trebalo izraditi i monograme. Te sam monograme naročito lepo radila. Izgledalo je kao da izlaze iz samog tkanja. Tako su bili ispupčeni i čvrsti. Naša specijalnost bilo je muško rublje, ali se dešavalo da smo šile i žensko. Samo zato što je to redovno bila roba osrednje kvaliteta, jer majka nije znala da radi fino rublje, a nije ni poznavala takve gospođe koje bi joj davale poručbinu za bolju robu. Šijući razmišljala sam o Džinu, udaji, izletu Viterbo, majci, jednom reči o svom životu. I tako mi je vreme brzo prolazilo. Šta je mislila majka, to nikada nisam mogla da saznam. Ali je svakako nešto mislila, jer dok je radila na mašini, uvek je imala neki namrgođen izraz na licu, a kada bih joj ja nešto rekla, obično je odgovarala bez veze. Pred večer, čim bi pao mrak, dizala sam se, stresala za sebe konce i pošto bih obukla svoju najbolju haljinu, išla da potražim Gizelu ili Džina, kada je to bilo moguće. Pitam se sada, da li sam u to vreme bila srećna? U izvesnom smislu jesam, jer sam svom dušom samo jedno želala, a to što sam želala bilo je blizu i moguće. Kasnije sam shvatila da prava nesreća dolazi tek onda kada više nemamo nikakvih želja i kada više ne pomaže ni to što su nam prilike povoljne i što imamo svega. U to doba često sam primećivala da me na ulici prati Astarita. To se dešavalo rano izjutra kada sam odlazila u atelje. Astarita je obično čekao da ja izađem i to s druge strane ulice stojeći u nekom udubljenju gradskih zidina. Nikada nije prelazio preko ulice, već me dok sam ja pored kuća žurno išla prema trgu, polako pratio s druge strane ulice, idući duž gradskih zidina. Verujem da me je posmatrao, a kako mi se čini, to mu je bilo dovoljno. U svemu se ponašao kao ludo zaljubljen čovjek, a to je stvarno i bio. Kada bih stigla na trg, on se zaustavljao na tramvajskoj stanici, preko puta mesta na kome sam zastala. Posmatrao me i dalje, ali čim bih ga ja pogledala, on bi se odmah zbunio i pravio se da gleda duž puta ili da ide tramvaj. Nema žene koja bi mogla da ostane ravnodušna prema takvoj ljubavi. Što se mene tiče, ponekad sam prema njemu osjećala neku vrstu sažaljenja, jer mi je ovo njegovo ponašanje laskalo. Kada bi stigao Džino ili tramvaj, već prema tome kako smo se dogovorili,
Ja sam se penjala u kola ili tramvaj, a Astarite je ostao na stanici i gledao kako se udaljujem i iščezavam. Jedne večeri kada sam se vratila kući, zatekla sam u radionici Astaritu. Stajao je, držao šešir u ruci i oslanjajući se na sto razgovarao s majkom. Kada sam ga ugledala u svojoj kući, odmah sam pomislila da je on svakako razgovarao sa majkom, ne bi li ona nešto uradila u njegovu korist. Zaboravila sam sasvim na svako sažaljenje i veoma se razljutila. Šta radite ovde? Upitala sam ga. Pogledao me, a na licu mu se ponovo pojavio onaj grčeviti drtav izraz koji je imao kada mi je rekao da mu se sviđam, dok smo se kolima vozili u Viterbo. Ali sada nije mogao ni da progovori. Ovaj gospodin kaže da te poznaje, počela je majka poverljivim tonom. Hteo je da te pozdravi. Sudeći po njenom tonu, shvatila sam da joj Astarita govorio baš u onom smislu kako sam to mislila, a ko zna, možda joj dao novaca. Učini mi ljubav, izađi, rekla sam majci. Uplašila se od mog grubog glasa i ništa ne govoreći izašla u pravcu kuhinje. Šta vi radite ovde? Odlazite, rekla sam ponovo. Pogledao me, izgledao je kao da su mu se usne pomakle, ali nije ništa rekao. Oči su mu utonule duboko u kapke, tako da su se vidjela samo beonjače. Pomislila sam da će naprosto pasti u nesvest. Odlazite, ponovila sam još glasnije i još jače udarajući nogom u pod. Odlazite ili ću pozvati u pomoć, pozvaću komšiju koji stanuje ispod nas. Kasnije sam se više puta upitala zašto me Astarita nije tada ponovo ucenio i zašto mi nije zapretio da će ako pred njim ne popustim ispričati džinu sve ono što se desilo u Viterbu. Sada me je mogao uceniti s svećom sigurnošću na uspeh nego ranije jer me je zaista imao, a postojali su i svedoci. Tako da nisam nikako mogla poricati da se desilo ono što se stvarno desilo. Došla sam do zaključka da me je prvi put želeo, a drugi put voleo. Ljubav mora biti recipročna, a Astarita koji me je sada voleo, morao je osjećati koliko bi bilo besciljno da me posjeduje na način kao što me posjedovao onoga dana u Viterbu, nemu i nepomičnu, kao da sam mrtva. No ja sam ovog puta odlučila da ću pustiti da istina izbije na videlo, jer na kraju krajeva ako me Džino voleo, onda je morao razumjeti i oprostiti mi. Moja odlučnost svakako je ubedila Staritu da bi nova ucena bila nekorisna. Na moju pretnju da ću pozvati u pomoć, on nije ništa odgovorio. Vukući šešir po stolu, uputio se prema vratima. Kada je došao do kraja stola, zaustavio se, pognuo glavu, kao da nastoji da se pribere i kao da želi da govori. Ali kada je ponovo podigao oči prema meni i kada je već pokrenuo usne, izgledao je kao da ga je ponovo napustila hrabrost, ostao je nem i samo me netremice gledao. Ovaj njegov drugi pogled izgledao mi je veoma dug, zatim je pozdravljajući me glavom izašao i zatvorio za sobom vrata. Odmah sam otišla u kuhinju majci i besno ju pitala, šta si kazala ovom čoveku? Ništa, uplašeno je odgovorila. Pitao me kakvim se poslom bavimo. Rekao je da bi želo da mu šijem košulje. Ako pođeš k njemu, ubiću te, povikala sam. Uplašeno me pogledala i odgovorila, zar misliš da idem k njemu? On svoje košulje može nekom drugom dati da mu ih šije. A o meni ti nije govorio? Pitao me kada ćeš se venčati. A šta si mu ti odgovorila? Da ćeš se venčati u oktobru. A da li ti je dao novaca? Nije, zašto? Pogledala me praveći se iznenađena. Zar je morao nešto da mi da? Sudeći po njenom glasu, bila sam ubeđena da joj Astarita dao novaca. Bacila sam se na nju i silovito je uhvatila za ruku. Reci istinu, da li ti je dao novaca? Ne, nije mi ništa dao. Držala je ruku u džepu na kecelje. Uhvatila sam je za tu ruku vanrednom snagom. Zajedno sa rukom iskočila iz džepa i jedna novčanica presavijena na dvoje. Iako sam je i dalje stiskala, ona se sagnula i zgrabila je tako pohlepno i ljubomorno da se moj bes odmah stišao. Sjetila sam se onog uzbuđenja i one sreće koju u mojoj duši na izletu u Viterbu izazvao onaj drugi Astariti novac i osjetila sam da nemam prava da osuđujem majku. I ona je to isto osjećala i podlegla je onim istim iskušenjima. Sad bi mi bilo milije da je nisam ništa pitala, da nisam vidjela novčanicu. Zadovoljila sam se time što sam rekla običnim glasom. Vidiš da ti ga je dao, a zatim sam, ne očekujući dalje objašnjenje, izašla iz kuhinje. Sudeći po nekim aluzijama, shvatila sam za vreme večere da bi ona ponovo želela da govori o Astariti i o novcu, ali sam ja promenila razgovor, a ona nije insistirala. Sljedećeg dana došla je Gizela u poslastičarnicu u kojoj smo se obično sastajale, ali bez Ricarda,
čim je sela, rekla mi je bez ikakvog uvoda. Danas moram da s tobom govorim o jednoj veoma važnoj stvari. Prebledala sam zbog nekog predosećanja, rekla sam jedva čujnim glasom. Ako je vest rđava, onda bolje da mi je ne saopštavaš. Nije ni dobra ni rđava, živahno odgovorila, vest kao svaka druga. Već sam ti rekla koja Astarita. Neću da čujem za Staritu. Ali slušaj, nemoj da budeš dete. Astarita je, kao što sam ti već rekla, veoma velika ličnost, jedan od onih svrhova. Igra veliku ulogu u političkoj policiji. Osjetila sam se donekle ohrabrena jer se nisam bavila politikom, rekla sam sa izvesnim naporom. Ne zanima me koja Astarita, pa baš da i sam ministar. Ah, kakva si, planula je Gizela. Bolje bi bilo da me slušaš umjesto da me prekidaš. Astarita mi je rekao da neizostavno dođeš k njemu u ministarstvo. Mora s tobom da govori, ali ne da ti govori o ljubavi. Dodala je brzo, videći da se ja već spremam da protestujem. Mora da govori sa tobom o nečem što je veoma važno, o nečemu što se tebe tiče. Da, za tvoje dobro, bar tako mi je rekao. Zašto sam posle tolikih suprotnih odluka ovoga puta odlučila da prihvatim Astaritin poziv? To ni sama ne znam. Rekla sam, više mrtva nego živa. Dobro, otići ću. Gizelu je moja pasivnost donekle zbunila, a kako je usto primetila da sam bleda, uplašila se. Šta ti je, upitala je? Da li zato što je iz policije? Ali ona nema ništa protiv tebe, čega se plašiš? Da neće te uhapsiti. Digla sam se, iako sam osjećala da klecam. Dobro, rekla sam, otići ću. Koje je to ministarstvo? Unutrašnjih, tačno preko puta glavnog bioskopa. Ali čuj, u koliko sati? Čitavo jutro, ali slušaj, doviđenje. Te sam noći veoma malo spavala. Nisam znala šta bi Astarita mogao da traži od mene, a što se ne bi odnosilo na njegovu strast. Ali mi je govorilo izvesno predosećanje koje mi je izgledalo nepogrešivo da nije ništa dobro. S obzirom na mesto na kom me i zakazao sastanak, pretpostavljala sam da je to moralo biti u vezi sa policijom. A znala sam, kao što to znaju svi siromašni, da se policija nikada ne pokreće da nam učini nešto dobro. Pošto sam do tančina ispitivala svoje ponašanje, zaključila sam na kraju da Astarita želi ponovo da me uceni, služeći se kakvim obaveštenjem koje dobio u vezi sa Džinom. Nisam poznavala Džinov život i zato sam se plašila da se možda nije politički kompromitovao. Nikada se nisam bavila politikom, ali nisam bila tolika neznalica da ne bih znala da ima mnogo ljudi kojima se dopada fašistički režim, a znala sam i to da se baš ljudi kao što je Astarita brinu zato da takve vladine neprijatelja učine neškodljivim. Fantazija mi je živim bojama naslikala dilemu pred koju će me postaviti Astarita, ili da ponovo pred njim popustim, ili da dozvolim da Džino ode na robiju. Moja patnja proizilazila je iza činjenice da nikako nisam htela zadovoljiti Astaritinu želju. Ali isto tako nisam htela ni da Džino bude zatvoren. Misleći na sve to, nisam više prema Astariti osjećala nikakvo sažaljenje, već samo mržnju. Izgledalo mi je da je zaista kukavica podlac, čovjek koji nije dostojan da živi, koga treba nemilosrdno kazniti. I zaista, pored ostalih rešenja, sinula mi je i misao da ubijem Astaritu, ali je to više bila neka bolesna fantazija koja je nastala usled nespavanja nego neka stvarna odluka. Ovom sam se fantazijom, koja ne može da se izrazi u objektivnoj i čvrstoj odluci, zanosila sve do same zore. Videla sam se kako ostavljam u tašnu oštar i šiljat nož, kojim je majka ljuštila krompire, kako odlazim Astariti, kako mi ona ređuje baš ono čega sam se plašila, a zatim kako mu ja, što jače mogu svojom snažnom mišicom, zadajem udarac u vrat, između uha i one njegove bele, uštirkane kragne. Videla sam kako zatim izlazim iz sobe i kako, praveći se potpuno mirna, jurim da bi se sakrila kod Gizele ili koje druge prema meni prijateljski naklonjene osobe. Ali iako su me neprestano zaokupljala ova krvoločna maštanja, ipak sam čitavo vreme znala da nikada neću biti sposobna da tako nešto uradim, jer osjećam odvratnost ne samo prema krvi, već mi isto tako odvratna i sama misao da bih nekom drugom mogla da nanesem zlo. Po svom karakteru više sam sklona da podnosim nasilje nego da ga sama vršim. Pred zoru sam zadremala i malo spavala, a kada se razdanilo, digla sam se i pošla na uobičajeni sastanak s Džinom. Čim smo se sastali u aleji u predgrađu, odmah sam ga, posle prvih reči, upitala, trudeći se da govorim što ravnodušnim glasom. Reci mi, da li si se ti ikada bavio politikom? Politikom? Kako to misliš? Tako, da li si nešto uradio protiv režima?
Pogledao me izrazom čovjeka koji stvari dobro razume i pravilno ocenjuje, zatim me upitao, reci, ličim li ja tebi na budalu? Ne, ali, odgovori mi pre svega, ličim li ja tebi na budalu? Ne, odgovorila sam, ne ličiš, ali, pa onda, završio je, kog bih se đavola bavio politikom? Ne znam, toliko puta, ništa, onome koje je želeo da ti podvali, slobodno reci da Gino Molinari nije budala. Skoro čitav sat obilazila sam oko ministarstva i nikako nisam mogla da se odlučim i uđem. Već je bilo 11 sati kada sam ušla kod vratara i upitala za staritu. Najpre sam se popela velikim mermenim stepenicama, zatim nekim stepenicama koje su bile nešto manje, ali još uvek prostrane, i konačno sam nekim širokim hodnicima ušla u čekaonicu u koju su vodila troja vrata. Do tada me reč policija podsjećala na nečiste i zapuštene prostorije reonskih komesarijata. Iz toga sam se veoma iznenadila kada sam vidjela kako su luksuzni uredi u kojima je radio Astarita. Čekaonica je bila pravi salon, s podom od mozaika, sa starim slikama poput onih koji se mogu vidjeti u crkvama. Pored zidova bile su postavljene kožne stolice, dok je sredinu sobe zauzimao masivni sto. Uplašena ovim luksuzom, nisam mogla da se uzdržim i pomislim da je Gisela zaista imala pravo, jer je i meni sada bilo jasno da je Astarita stvarno neka velika zverka. Da li je Astarita zaista važna ličnost, potvrdio mi je i jedan sasvim neočekivani slučaj. Tek što sam sela, otvorila su se jedna od ovih vrata, kroz kojih je izašla veoma lepa i visoka, iako ne više tako mlada gospođa u dubokoj crnini, elegantno devena, s koprenom na licu. Za njom je odmah izašao i Astarita. Digla sam se misleći da je na mene došao red. Pošto mi izdaleka dao znak rukom, kao da je hteo da me upozori da me video, ali da još nije na mene došao red, Astarita je i dalje na pragu sobe razgovarao sa tom gospođom. Zatim, pošto ju je dopratio do polovine salona i pošto se s njom oprostio, klanjajući se i ljubeći ruku, pozvao je rukom neku drugu ličnost koja je zajedno sa mnom sedela u tom salonu, nekog starca sa naočarima, belom bradicom u crnini, koji je ličio na kakvog profesora. Na Staritin znak on se odmah digao i uslužan i zadihan pohitao prema njemu. Kada su njih dvojice iščezli u sobi, ja sam ostala potpuno sama. Prilikom ove kratke Staritine pojave najviše me iznenadila razlika između njegovog sadašnjeg držanja i onoga prilikom izleta u Viterbo. Onda je bio zbunjen, nekako grčevit, neo, nem izobličen. Sada je, naprotiv, dao utisak čovjeka koji vlada sobom, bio je prirodan, iako krut, pokazujući usto neku autoritativnu, iako promišljenu nadmoćnost. I glas mu je bio drugačiji. Sa mnom je za vreme izleta govorio niskim, toplim, prigušenim tonovima, a dok je govorio sa gospođom sa koprenom, njegov glas imao jasan, hladan, odmeren i miran ton. Kao i obično, bio je deven u tamno sivo delo sa belim i visokim okovratnikom, tako da je njegova glava izgledala skoro nepomična. Ali su mi sada i njegovo delo i okovratnik, koje sam za vreme izleta posmatrala, ne pridajući nikakav naročit značaj, izgledali sasvim u skladu sa mestom, sa strogim i masivnim nameštajem, s prostranom dvoranom, s tišinom i redom koji u njoj vladao. Pa mi je njegovo delo ličilo na neku uniformu. Gisela imala pravo, pomislila sam ponovo, jer zaista mora da je on neka visoka ličnost, a one njegove nespretne manire i ono njegovo stalno osjećanje inferiornosti, koje je pokazivao kada je bio zajedno sa mnom, mogla je da objasni samo ljubav koju je prema meni osjećao. Ova su me zapažanja donekle umirila. Kad su se posle nekoliko trenutaka vrata ponovo otvorila i kada je starac izašao, osjetila sam da ponovo vladam sobom. Astarita se međutim nije pojavio da me pozove s praga svoje sobe. Umjesto toga odjeknuo je zvonce, jedan poslužitelj ušao je u Astaritinu sobu i za sobom zatvorio vrata, ali se odmah ponovo pojavio. Približio mi se i pošto me tihim glasom upitao kako se zovem, rekao mi da uđem. Astaritin ured nalazio se u sali koja je bila jedva nešto manja od čekaonice, ali ova sala bila prazna, sem što su se u jednom uglu nalazili jedan divan i dve fotelje, a u drugom jedan veliki sto za kojim je sedao Astarita. Kroz prozore, zastrte belim zavesama, u sobu je prodirao hladan dan bez sunca, ispunjen tišinom i tužan, koji me je podsjetio na Astaritin glas dok je govorio sa gospođom sa koprenom. Na podu se je prostirao veliki mekan tepih, a na zidovima su visile dve, tri velike slike. Sećam se jedne koja je prikazivala red zelenih livada,
omeđenih na horizontu vencem kamenitih planina. Kako sam rekla, Starita je sedeo za onim svojim velikim stolom. Kada sam ušla, nije čak ni podigao oči s nekih hartija koje je čitao, ili se bar tako pravio. Kažem pravio, jer sam bila sigurna da je sve to bila samo komedija, sračunata da me zastraši i da mi sugeriše osjećanje o njegovoj autorativnosti i njegovom značaju. I stvarno, kada sam prišla stolu, vidjela sam da onaj list u koji se on s tolikom pažnjom upirao svoj pogled, ne sadrži više od 3 do 4 retka ispod kojih se umjesto potpisa nalazila neka drljotina. Sem toga je ruka kojom je podupro čelo između dva prsta stisnu upaljenu cigaretu odavala njegovu zbunjenost, jer je vidljivo drhtala. Usled drhtanja palo je malo pepela i rasulo se po onom listu koji on proučavao tolikom i tako nameštenom pažnjom. Stavila sam ruku na ivicu stola i rekla, evo me. Kao na neki signal, on je na te reči prestao da čita, žurno se digao i prišao da me pozdravi uzimajući me za obe ruke. Ali je sve to uradio ćutke, iako je to bilo u velikoj suprotnosti s onim njegovim autoritativnim i neuseljenim držanjem koje je nastojao da zadrži. U stvari, kako sam to odmah shvatila, i sam moj glas bio dovoljan pa da on zaboravi na ulogu koju je želao da odigra i da ponovo padne u ono nesavladljivo i uobičajeno uzbuđenje. Poljubio mi je ruku, najpre jednu zatim drugu, pogledao me prevrćući svojim melanholičnim i požudnim očima. Hteo da progovori, ali su musne zadrhtale i on je izvesno vreme ćutao. Došla si, konačno je rekao onim svojim tihim i prigušenim glasom, kojim je već bio poznat. Ja sam se međutim možda baš zbog tog njegovog držanja osjećala sasvim hrabra. Rekla sam da, došla sam, u stvari nije trebalo. Šta želite da mi kažete? Dođi, sedi ovamo, prošaputao je. Nije ispuštao moju ruku koju je jako stiskao i stalno me držeći za nju odveo do divana. Sela sam, ali on je odjednom kleknuo preda me, obuhvatio mi noge rukama i pritisnuo čelo na moja kolena. Sve to radi u dubokoj tišini, drhteći čitavim telom. Čelo je pritiskao takvom snagom da sam osjećala bol, ali je njegova ćelava glava, tek pošto je dugo ostala nepomična, napravila pokret kao da je sada hteo da mi svoje lice stavi u krilo. Ja sam na to napravila kretnju kao da hoću da se dignem, govoreći, želeli ste da mi kažete nešto veoma važno, recite, inače ću da odem. On se na te reči s mukom podigao, seo pored mene, uzeo me za ruku i prošeptao. Ništa, želao sam ponovo da te vidim. Opet sam napravila kretnju kao da hoću da se dignem, ali on, zadržavajući, me dodao. Da, i hteo sam da ti kažem da se nas dvoje moramo sporazumeti. Na koji način? Volim te, brzo rekao, neizmerno te volim. Dođi da živiš sa mnom, dođi u moju kuću. Bićeš gospodarica, kao da si mi žena, kupit ću ti haljine i nakit i sve što želiš. Izgledao je van sebe, reči su mu zbunjeno izlazile između usana, a one su ostajale nepomične i nekako kao iskrivljene. Ah, zar ste me zato pozvali da dođem ovamo? Hladno sam upitala. Zar nećeš? O tome više nećemo ni da govorimo. Čudnovato, ali posle ovog mog odgovora on nije više ni usta otvorio, nego je podigao jednu ruku i nastojeći da me fascinira izbezumljenom upornošću svojih pogleda, pomilovao me po čitavom licu, kao da je želao da zapamti njegov oblik. Prsti su mu lagani i osjećala sam kako drhte klizeći po mom licu od slepočnica prema obrazima i od obraza prema bradi, od brade prema obrazima i od obraza prema slepočicama. To je zaista bila kretnja zaljubljenog čoveka. Ljubav ima toliku snagu ubedljivosti čak i onda kada ne bismo želeli da na nju odgovorimo, da sam se u jednom trenutku osjećala pobuđena da mu iz samilosti kažem nešto utešnije i što ne bi značilo potpuni prekid. Ali mi on zato nije dao vremena, jer se pošto me pomilovao digao i rekao nekim čudnim, zadihanim i jasnim tonom koji odava uzbuđenje izazvano željom i neko za mene dotada nepoznato osjećanje zvanične dužnosti. Da, čekaj, istina je. Treba da ti saopštim nešto veoma važno. Pošao je prema stolu i uzeo neki crveni fasciklo. Upitila sam jednočujnim glasom, šta je to? To je, bilo je čudnovato kako se autoritativni i zvanični ton mešao s njegovim uzbuđenjem. To je informacija koja se odnosi na tvog verenika. Ah, izustila sam i u jednom trenutku smrtno uzbuđena zatvorila sam oči. A Starita to nije ni zapazio, prevrtao je spise, gužvajući uzbuđeno pojedine listove.
Gino Molinari, je li tako? Da. Ti si se s njim morala venčati u oktobru, je li tako? Da. Ali se iz ovih izveštaja vidi da je Gino Molinari oženjen, nastavio i to sa Antoanetom Partini, pokojnog Emilija i Diomere Lavanja. Ima već 4 godine. Imaju i jednu devojčicu koja se zove Marija. Sada njegova žena stanuje u Orivijetu, kod majke. Ništa nisam rekla. Digla sam se s divana i pošla prema vratima. Astarita je sa svojom fasciklom u rukama ostao nasred sobe. Otvorila sam vrata i izašla. Kada sam se tog prijatnog, blagog i oblačnog zimskog dana ponovo našla među onim svetom na ulici, sećam se da sam imala osjećanje, istina gorko, ali sasvim jasno da je moj život, u kome je zbog mojih težnji i zbog mojih priprema za brak došlo do izvesnog prekida, ponovo počeo da teče svojim uobičajenim tokom, bez promjena i bez novih događaja, kao kakva reka koja je za kratko vreme i na veštački način bila izbačena iz svog korita.